Pozdrav sam ljudi, Brunkelone, s vama tu i danas ćemo igrati Clash of Clans, evo ga. Evo pokupiti ovo što imamo, ja sam to bio već pokupio, je bilo dosta para. Pokupio sam tu bi... Bila je ova ovako bur i samo Christmas. Samo je bilo Christmas, bočno drvce i unutra dobio sam 75.000 i 5 levela. 21. level, sad ćemo napadati. Sad ćemo mi naći jedan da ga opet tamo napadimo. Ovaj nećemo. Ovaj isto nećemo. Nećemo. Pa mogu sam... Ovaj je dosta dobar, ali ne želim jer će me ko šale, lake šali će me pobijediti. Ovaj je prelagan. Samo postavim unutra, ali malo loot. Im slabi. Level 2. Pa ovoga bi mogli. Aj, kako ćemo napasti? Možda ćemo prvo ovi Giant. I uvijek ćemo poslat prvi. Kako ne mogu znači morati samo zastupati.